Moj san je bio da jednog dana igram za Crvenu zvezdu, tako da mi se to ostvarilo. Prvu utakmicu kad sam igrao sa Zvezdom protiv Dinama Drezdena u Beogradu, to sam već rekao, ja, kad smo izašli na teren, to se onako čuo onaj buk, ono, ja ovako gledam ispod oko, ono sve puno ovako. Mislim se, šta si ti došao ovde, šta ti ovde? I sad smo ispod Severa, u onom tunelu. Ti ja ovako stavim ruku na zid da istegnem, a zid ovako vibrira. I ja sad nešto govorim Robertu, prosim, on stoji ovako jedno metar i po dva od mene. Ja mu govorim, on meni govori, a se ne čujemo. Samo vidim kako otvara usta. Mihajlović u sredinu. Zadnji taj centar šut, Augent, ali kako je udari, ovaj ide, Panče pravi fintu, ovaj se... I onda ludnica. Istina smo se mi svi pet koji smo šutirali, mi smo se svi pet sami javili. Znači, nije niko rekao, aj, fali jedan, aj ti, jesi ti osjećao. Mi smo svi bili svi da šutiramo. Po sada, da li ćemo dati ili nećemo, je to. Nema ti para koje može to da se kupi, ta osjećanja, to što se nama desilo. Jer mi još nismo bili svesni šta smo mi napravili. Protiv Sampdorije, kad sam ja dao gol, 1-0 za nas. Pa znaš kad bi mi izgubili od njih? Kad bi mi izgubili od njih na Marakani? Nikad. Nikad. Nema teorije. Mihajlović, fantastičan udarac! Gol, gol, gol! Neko kao ja, koji kao klinac sanje jednog dana da igra fudbal i daj Bože da igra u klub za kog navija i posle svega toga da osvoji nešto tako, ja mislim da nema ništa lepše od toga. Siniša Mihajlović! Kako ja da igram protiv Zvezde? Mogu da igram, mogu da dam neki autogol, napravim neki penal, nije problem. Tako da, to nikad nije ni bio problem. Gde noći kada izdahnem, zadnje pivo za tebe popijem i na nebu tam na koje idem ja, si ja moja zvezda crvena. Mihajlović!